Za sela smo prošle nedelje uputili jedan dopis ministarstvu i dobili dozvolu da upravo vakcinišemo stare ljude koji... Ićete tamo kod njih? Da, već su išle ekipe Doma zdravlja. Uh-huh. A kod tih ljudi, konkretno u Visočku Uržanu, je vakcinisano i okolna sela, ljudi, predstavnici mesnih zajednica su pravili spiskove. Tih ljudi koji zbog starosti ili nemogućnosti dolaska ne mogu da dođu u Pirotu. I upravo je oko 80 tih ljudi iz Visočke Ržane, Rsovaca, Slavinje, Jelovice i Dojkinaca i Brloga vakcinisano.